Molim. Molim. Što? Kako? Yes. Yes. Yes, onako brown. Onako brown. Yes. E, ne, on ti pojma, Miro, ja mislim da ide na komad. Na komad. Na komad. Na komad. Nisam. U, tek popodne, sad ne mogu. Sad ne mogu. Ne, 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 sad ne mogu. Vas, vas, hoć, hoć, ajde, ajde. E, ima, ima toga. Ajde, ajde vas, vas i ćao. Ona Aleksandra može spiti. Ja može. Dobro, može spiti. Kad ima na ušte